stani, ne moraš počinjati. Evo ga, počet. Dobrodošli ljudi u nov live na mom kanalu. Evo ga, pogreći se. Inače, live trebao bude bolje kvaliteta nego inače, pošto... Da, stavio sam 60 FPS. Sad nisam siguran da li je. Da, ja mislim da je. Inače, tu smo u novom live-u posle nedelju fucking dana. Upravo pre 3 dana je bio, ali nije dugo trajao, igrali smo malo bridge. Evo ga, počet. Evo ga, počet. Da, trebalo bi da je 60 FPS-a. Sad ćemo sve da proverimo kad uključimo. Uroš je share-a i timo live. Znam, ali nemam, ne mogu. Dobro. Sam da ja objavim na moju Facebook stranicu, a sam live. Znači ljudi, igrat ćemo malo UHC Rana, Bad Lion. Matija! Da. Šta šeram? Molim. Šta šeram, nisam te čuo. Šeraj live. Ja sam na Facebook stranicu. Trenutno nas je 4 na live, wow. Nice. Dobrodošli svi u novi live. Nadam se da će vam se svidjeti. Sad se aširam momenta. Hajde ti. Ljudi, inače instalirao sam ovaj klijent. Cosmic klijent. Nema hack, nema reach, provjeravali smo. Veoma dobar klijent. Tu imamo i armor status i tako neke modiće u njemu. Samo ja da uključim ovaj. Sad ćemo malo da se zagrijemo pa ćemo igrati Ursira. Pa otprilike. Vidite, ovdje je armor status, ovdje skorde. Ispod koordinata imamo ovako potion efekte. Nije sam potion. Gapple efekte. Look. O, rip. Lika sam uništio, teno sam ga došao. Malo laga. Jer je došao učin chat. Dobro. Malo više laga. Ali ubili smo ga. Na live-u nas je 3, okej. 4 nas je opet, nice. Možemo da krenemo otprilike. Možemo, da, ajde. Ajde, daj mi, ajde pošalji mi duel da bi malo se zagrijali. Duel. Is. Cool. Inače, promijenio sam nick u Minecraftu. Zovem se, evo vidite u chatu, Matija brat, what the fuck. Upravo je, kad ga čovjek neko vidi, kad ga neko vidi od vas, stvarno će da kaže what the fuck, pa je zato stavio ime tako. Ajde, prihvati. Prihvatio sam, ali odbije mi prvi put, ne znam zašto. Sad ćemo. Inače, ljudi, odigrat ćemo, nećemo, ne vezi. Duel. Znači, meni sad lave i to previše. Nemes, hajde, kab. Idemo u HC run. Pa ja te poslu kozu. Nemes, hajde. Nema timov 2, ima samo FFA. Nemes, uđi u FFA 528. Ja sam napravio hard. Dobro. Veliki... Aj, boš pomoći da ne pocuknem od lave. Nice. Ćao. Ćao, Dark Tool. 6 na trenutno. Mogu live? Ajde, možeš. Imaš li FB? Dark Tool. Inače, ljudi, posjetite Facebook stranicu. Daj nik. Pričamo preko MS. Inače pričamo preko Messengera, jer je nekako bolji kvalitet nego na Skype-u i... Ne, nije nikak bolji kvalitet, već
bar men laguje dok pričam preko njega, pa ne bih. Vuk Pelević. Preko ovoga. Pelević. Položim reći. Slika. Inače, napišti Uroše nešto u chat da ti da moda. Imaš jedan stream na kanalu Marko King. Marko the Mamut. Dobro, našao sam te. Ne je car lik. Dobro. Vremenska linija. Prijavi, blokiraj još. Neće nešto, ne može da te doda. Ajde, dodaj ti mene. Šta je dodao? Ti mene. Matija Mas... Mata Masic. Pa ti men da ne doda. Uroš, dodaj moderator. E, napiš sad bilo sad. Imaš. Ja, voltaj, vot. I'm born no clean, no clean. To je no clean, da to spi voze. Ada će on mene. Slušaj, ja sam na telefonu pustio čitam komentare, ali sam ugasio live. Ja se to čita kao da gledam. Ne. Mislim, da ustavio ga. Ne, uključiš ga samo, imaš ovaj, kad klikneš na njega imaš komentare da uključiš, da ti stoji slika i to. Okej, ja sam veoma dobar start dobio. Inače, streamat ćemo i UHC, evo ga, potvrdi. I meni isto, ja sam dobio klik pored mene. Pa nije realno, brate, nije realno. 318 blokova do centra. Ados. Ti! Sve ovo. Sad će onda dođe valjda. Ajde, trebamo samo pickaxe. Javi se ili joinaj sam. Valjda će onda joina. Inače, njega, on mi je pomogao jednom, na jednom streamu da vina MFG. Tako da, s njim sam se ovako baš prijateljio, mogu da kažem. I... Ako niste znali da je dodat na Badline UHC run, sad ćete da vidite. I na, to i mnogo recite, je laguje stream više na prošlom kupu, sad meni čini da laguje više. Pošto sam nešto štelo ovo i sjebo sam od prilike. A ti kad god šteleš ti si maš to pariš. Jeste, ja umjesto na štelu im ja sjebe. Eto. Mi jel imaš je tako? Ajde ti joinaj samo u grupu. Ja imamo mi grupu ovdje u kojoj pričamo i onako često smo baš u kalu i mogu ti reći da nije loš. Iako je glupo kad ne, kažeš onako... Ako mi uđe kira. Ej! Zdravo! Dobro došao. Dobro, ovo je Marko Stojanovski, dobrodošli u live oba dvojica. A ti ja? Molim. 32 subscribe. Aha, Mihajlo! Ja mislim da ti zove Marko Stojanovski. Drugari, znate šta ima novo? Šta? Šta? Ne su zašto kompjuter. Wow. Nema veze, nećemo leptati game. Inače, ljudi, vidim da na streamu malo laguje, ne laguje. U prevod laguje. Ali... I men dosta lagujem. Kak se zove ovaj, kak se zove, što je u joinu sad? Ovdje na YouTube i u gameu se zove Dark Tools, al ovdje nas... Vuk se zove, da. Vuk. Pa ne, daj, ne čujem ga ništa. A sada me čujete. Sad te čujemo. Pa jer ništa nisam pričao, lol. Aj samo odigram ovaj game pa ćemo igrati Pa vidjet ćemo, jer ćemo napraviti big party na Bad Lionu pa ćemo igrati PvP ili tako nešto. Jel imaš ti Vuče? Premium imam. Naravno te brat, ko još nema premium, baš je premium. Brate mil pa... Odakle jes? Nije... Ja imam jasno, bijem i perno rank na Minecraft. Inače... Odakle jes?
Uroše, nemoj to pričat, možda ovo će privatno da bude, ali dobro, ne, nije ni bitno. Uža mala pa... Jel ima red joint tu? Ima, ja mislim. Nije pisao, ovo si riknuo, ali dobro. Inače... Hello, YouTube. Je li ovaj... Vuče, jel ima red joint na OKC run? Na Badline. Inače, ljudi, ako se bude mogao pijat ovako svakom času. Kao bože, tamo mi pili lijepu noću, kao si jebeni mi mamicu, kad ja stanem mnogo, pa ne stavim da. Noob. Inače, ljudi, zaboravio sam da sam Urošev kanal u deskripciju, kao i uvijek. Požuri! K'o je pustio live i pojam koga to zaskeva onako? Andrej. Ljudi, ja vi pratite Spektro? Molim? Ja vi pratite Spektro? Ba, pratim, kako ne pratim. Šta mislite, ko će da pobedi u ovoj sezoni? Ja mislim iskreno da će Ducky WTF George. Ja mislim da je George Rejo. I ja, brate, u drugoj epizod 21 da imam. Da li je malo čudno? Možda je X-Rejo, pošto nije ni snimao ni tisto. Da. A šta mislite, ko će da pobedi? Ja mislim da će Honey Bull i Bruno Mane da vinaju. Ja, Floxi, Shiromau. A Shiromau nije nešto. Ja. Pa, mislim, ali pogledajte kada su oni Stekoni, pogledajte kada su Stekoni, Honey, Bruno Mane. Dobro, brati mali, svi su sem njih full diamondja, mislim. Da, i ovaj Time for Gamer i Boksan imaju prednost zbog killa Dejana. Dejana cigle. Imaju prednost zbog killa Dejana cigle. A oni se zajedali. Ljudi, ja mislim da Dex Rock nije objavio Spectra, jer ga je sramota da ga Boksan ubije. E pa to. Kill. Stil ovo killa, brate. Čorno onako na glavu i sam jedan. A nije Boksan toliko loš. Bolji je nego Shiromau. Samo što njom lave dosta video. Ja moram gledam Time for Gamera i ako nisam neki ljubitelj, ali ono... A Boksan kakav čudan ima glas, bože majko, mila ko... Bog te, ko da mu je upala cigla u usta. Upala na ko... Mislim, dobro je lik mutira, ima lik 15 godina, pa mutacija je... Inače, ljudi, da ne pomislite da ovdje zajebavamo tako... Nema više da sam crkva. Stefan HD, nema sub za sub, dobit ćeš mute. Dobit ćeš... Pa ko zaradi sub za sub, što li? Ne radi. Nisam ženski polni organ. XD. Dobro, ali ne, ja ne znam zašto nikome radi sub za sub, kada neće ti subi uopšte da im budu aktivni. Da, i plus... I plus, kak se zove... Hoće li mi ući više u jebeni? Zato YouTube briše neaktivne suboje, pa ne isplaca. Ne znam. Suza, samo da vas obavestim, sedim u WC šoli. Dobro, omašio sam malo riječ, ne sediš ti u... Okej, brate, what the fuck? Igra, ti sediš na WC šoli i igraš Minecraft. Eto. 32 subscribe-a i nice, dobili smo jedan subscribe-a od kada... Pa puta, jel red zoji? Čekaj, jel pisalo si crko? Nije pisao. Sad piše! Evo ga, sad piše. Što? Da si crko. A Vuče, aj uđi na bad line. Ja sam već na bad line, jel cijelo spretite mi šta? Ajde! Kako ti ide nick? Dark Pools. Kilo, za kilo. Hoćeš, ajde ti pi, Arjen. Ajde, čekaj samo da onem hub, pa i tebe on meni laguje, bedlan. O, brato, on laguje. Redska boš ušao na Arjen. Sam ušao na Arjen, pipi. Imam 10 FPS onako. Moram vratiti, setim se onako. Ema, nice. Dosti, jesi ušao na Arjen. Ja sam ušao sam još odavno. A gdje si? Ja ne vidim. Pa meni je nick Dark Pulse, samo je Q umjesto A. Ja to nisam ni provalio. Inače, ja i Dark Pulse, ne znam se oko uživo, ali
U najepšiju mi je pomogao da vinam i to ne budu smao bez njega. A realno bio sam ženski polni organ kad sam mazao gepoliju, prijedno za nego, ali dobro. Ajde, mislim, onako sam ja imao 60 fps jer sam ih snimali dobro. Pa da. Inače, ljudi, pravit ćemo i neke još serijala i streamat ćemo Big USC. To ćemo streamati, imam jedan server. Koji si rank na Bad Lionu, jer? Ja sam no rank. A, bio sam Silver 3. Uol mi laga, bog, te moram vratit setting se posle. Iako njina kad sam edirao, u bože. Uj, koliko laga. Ljudi, izvinjavam se, stvarno, ako je laga mnogo stream, men laga ne da bog. Je možda ko projer je laga, ne znam je li men laga telefon ili stream. Ja pre rekao da mi laga telefon. Ne lagao. Bad Lion lagao, to mogu kažem. Dobra te, ne lagao, imam frame dropa, imam 10 fps onako, brat. Ja imam 2. Ja 90. Okej. E, sad treba da je sharpness na svem. Sharpness, sharpness. 120 fps. Sharpness, sharpness. I da probam jedan fire. Ne! Wow, pogledajte stream šta sam slučajno, tamo ja da kažem da pokušam fire i uzmem za 5 levela, pogledajte šta sam uzao slučajno. Šta su za manje? Smite ili nešto tako? To sam što ja nisam vidio je da menjam na 8 level da mi dođe i brate mrlja, neću fitne da pričam sramotam. Ista kažeš kakav sam, a? Okej. Brate mrlja, do juče nije mogu da me pipne, sam je ostavljena na 2 srca. Moram da napravim nove settings, dakle ako hoću da radim nove YouTuber settings challenge sa nekim mojim prijateljem, ja definitivno moram da promenim ove settings, dakle, ja ne znam stvarno. Dakle, kad bi vidjeli moje settings, vi bi išli da vi bi dobili kancer u 5 sekundi. I moje settings su užasne. A, bok. Tako, da vam kažem, hoću da vam kažem, moje settings išlo bi vam da se ubijete, majke mi, dakle, ne znam, da bi čudili vas kako ja mogu da držim ovo. Znate mele, nijedni settings od Kimoxovi ne mogu biti teže. Wow! Ne, upao sam u lavi! Bio sam upao u lavu, bot. Čekaj, ću sad da napravim nove settings zato što ne mogu više ovako da se pipijem. Ništa ljudi, stekovani smo koliko možemo, sad ćemo pokupiti još malo ovo gole i da leftamo kip. Ja, Matija i tvoj drug. Hoćemo večeras live Zule. Pa vidjet ćemo, možda bude live Zule večeras, možda. Inače, vraćam se na YouTube, imam tu nekoliko smiješnih videa. Naprimjer, kad sam klinao po najđiju Imbuza i Krula, vidjet ćete taj video. Snimao sam to, sam Final Fight i mislim da ćete se smijati koliko je Rage-o i Krule i ovaj. Jel znaš youtubera Krušku, jeli ovaj... Kruška? Jeli Vuč? Ja znam Krušku, pažno. Ja sam ga jednom čak i ubio. A mene je zovu Kruška, znaš to? U školi. A sve ime zovu tako. I sad je teo da staje ime kanala Kruška, ali bilo glupo zbog njega. No, čekaj, na Zoom da stajim na red. Tako, ne! Sve mi bude toga pesati. Hoćeš da mi bude na... Jel koristi Google Snake? Ne. Ja to koristim, ja na to sad naučio. U zadnja 2 dana ga koristim i naučio sam se. Evo me, ovo su moje nove settings. Znam da će biti bolje sa njima. Da smanjim, šta pomaže za PS? Da smanjim čankove. Ja mislim da to pomaže. Mislim, meni to pomaže, kako da kažem. Brate, moram vratiti... Meni ne treba da što moj kompiter se terala da nije. Dobra ti Mela, ti ne streamaš video, sam ti video i stream, brate, imam sve ti laga. Pa znam, zato što internet mi je malo slabija, kompiter 16 gigova. Giga mi trama, misliš? Da. Moje ima 8. Ja imam 4 i snimam onako. A ne složi video, onako solidan kvalitet. Mislim, ja bi imam... Bolji internet bio bi super.
Brate, Mila, program sam neki random našao i dobar program, on nije loš za snimanje. Ajde, šući čovječe, na primar. A čekaj, sa tim, sa tim ti snimaš? Sa OK-em. OK-em. A, brate, Mila, mi frame dropa, ja ovo kupim jednom glipa svakam čast. Jel imaš, jesi imaš ti ovaj? Vuče. Da. E, imam šta? Imaš, koliko imaš subscriber? 41. U, preteče me. A dobro, nisam baš aktivan, zato mi je bio crko monitu. Inače, to je razlog ljudi. Nisam aktivan, izvini. Može ko da šedam moj kanal? Putini ovdje ko nije aktivan, jesam ja. Zato što mi je 720 dinara i ima 10 MB u sekundi i svaki put na kraju mjeseca internet mi padne na jednu crticu. Jej, obožavam moj internet. Ja uploadam preko telefona, pošto kont mi ima jako slabo ovako internet. Nije internet već. Sporo, trebam 24 sata da se uploada video. I preko telefona mi treba sat dva. Da se uploada. Ajde ovaj, kad se zove. Mislim su mi blokovi, a na G, dobro, a na B ne mi ništa okej. Ua, mi frame dropa bok ti. A našto su ti bili, našto ti je bio fishing rod? Jeli? Ajde, mi smo presenili da bo spamaš kidero raspala. Custom Sky mi je bio uključen, lol. Ok, znači morat da mi C budem zadnji slot, ne mogu više, ne... Mislim, ne znam kako ni hlaka, ne možda igra tako. Na streamu nas je... Troje, subti tekstura, nije moja tekstura. Ovaj, evo, tekstura je... Ova. Inače, skin... ...ove teksture. Nije loš. Onako, solidna tekstura. Solidne teksture ima, ima nekoliko tekstura koje mi se jako sviđa, a ima one od Huawei, ona govna, uff, ono ne volim nikak, uj. One mačeve njegove kad vidim, gadi mi se život. A, fuck! Dajuš kad se pipijem, dajuš koliko mi zalaguje, evo u fajtu sam, dao sam liku jedan hit. Sad ću ovdje da probam u ravin da ga gurnem, a nije ovo ravin, ovo je običan kjef. U, ali mi lava FPS. Ah, fuck. E, tako. Dakle, je... Evo, ja se upravo osjećam kuroš kad njemu lava dok se... Ja bukvalno sad tako osjećam. Ne mogu... Ajde, ovaj. P? 7, Z, E. Čekaj, ajde, sad izvam ovaj settings. Čekaj, ja da vratim frame rate. Dobro, ovaj, ljudi, stopat ću ja stream, samo da ovaj, namestim settings-e, pošto jako mi laguje. Vraćamo se za minut, dva, maksimalno. Uništio sad. Pa dobro, mi ćemo na settings-e, ono, evo što ne. Da, evo ga, odmah mi se diže FPS, nice. A možda je to i zbog ovog klijenta? Fred Lion laguje, da. A ja me frame dropane. Au. Bez Lion laguje, nije do nas. Arena pipi. Ajde napravimo party i da igramo 3v3, može? Ajde baš. Mislim, ovdje će jedan da me jelaju zato što ja imam novi inventor, je li dobro? Party in... Party... I... Kre... Create... Party... Invite... XQ... O, molite! Ah, fako! Party... Ne, moj, kako mrzim da toga prebacujem na 7. Ne, ušao sam u nešto, a si imao sreće sad. Vidim. E, prihvatite. Čekaj, kak ti nek zaboravim? To je o... To je o, s, znači d veliko i c veliko, a q je umjesto a. Pa ukucao sam dobro, offline piša si. Čekaj. Mi imamo gameplay, zato verovat. Ajde, prihvatite kuroš pari. Čekaj, u gejmu smo. Jel se vratio stream, jeste? Nije samo da ostavim činiju.
Ajde. Mi dodiramo, igramo trenutno. Quality... No, čio sam nam 5 game-ova, odigrali smo prvi. Fans... Najsmilija, ne znam ovo da podesim, da bi smanjio malo... Čekaj. Pa, tu bi na prije završi. Option video, ba. E, tako. Ajde sad normalno, digramo jednu i opet da me ubiješ. Idu pijemate, no ajde prihvataj. Da igramo 3v3. Ne možda mi prihvatiti. Ua, laguje, šta je ovo? Da li nije što, nisam dugo streamal tako nešto. Ne, lako. Da, brate, u meni previše lako. Da li je zbog ovog klijenta, da ugasim pa da upalim novo? Nije, deadline! A ja fake dropa mi! Čekaj. Ne laguje meni... Da meni lako je čoveči. Pa jel kapiraš da meni ne laguje, meni frame dropa? Pa i meni, i laguje i frame dropa čovječe. Pa meni ne laguje. Ček da provam da ugasim. Njemu ovaj frame dropa. Znači ljudi, sad ćete sve crno da vidite, pošto... jako frame dropa. Matija! Molim. Nemaš od skoro ni jedan bu. Dobro, moj premium. Jedan, sedam, deset... Ja mislim da je ovo. Da. To sad pališ ovaj drugi ovaj obični da si. Pa da probam, brate, mnogo mi laguje, no da li je zbog modova silnih u to? Verovatno. Brate, meni ono mi laga, sad čuj bože, sa 70 FPS-a padne na 10, ne možda vidiš ništa. Ja ne mogu da vratim sve stare settings-e, zato što ja ne mogu, definitivno moram da se vratim sve stare settings-e. A kak si namestio, kak si ti bil stari settings-e? Mislim, kod hotbar slotova možda to nije bolesno, ali što se tiče ovaj settingsa, to je već bolesno. Pa priče, znaš što stišao na OBSD? Da, na VADS, ali što se tiče hotbar slotova, to je već bio bolesno. Slušaj ovo. Prvi slot 1, drugi slot 2. V6 slot G, 7 slot Z, 8 slot Z. I 9 slot button 5, to je... Nemoj više, molim te. Kažem ti. Pa evo ga, brate, noš ko... Ajde mi je normal, ajde, znači, sa klijentom ne mogu da streama, ali da snimam, valjda ću moći. Ajde, sad party. Evo, samo prvo vratim sve, vratim tvoje stare settings, samo čekaj. Dobro, ajde, x... Kule, dovoljna crta, prihvatim. Evo, još se pred stvar, ajde. Ja ne mogu da prihvatim. Ima ide party open. Kucaj party jo... A ne može. Može. Ne može. Kucaj party join. Party join i... moj nick. Party join moj nick. Party... Join O... Ne može. Ne može, ima samo party, help party, invite user, name party, Danny. Party list, party list, party invite dark. COOLS, jel tako? Da. A neće, ali ono pošaljem, dobro neće. Ali sad ću... Ali pošaljem party, stan tu. Evo. A nijeće, piše ti da si meni online. Offline. Da, isto i meni piše. Ne, ne, ne. Da se vera, pa da. Nemoj, hoćete... Majka sam tu partiji, Matija. Evo, ajde.
Accept. Ajde, klikni se. Joj, party. Pozvali meni party. Evo, čekaj, party i x q l donacert. Ja pa... Meni piše plenizom. Čekaj, pa... Nisam dobro ugo, čekaj. Pošalji mi opet, nisam stigao. Pošalji mi opet. Evo ti party. Neće da mi joina, vidiš. Evo, i najto sam boj. Ja sam join. A meni neće. Party, party, accept, party, accept. Znam, neće. E pa ne znam, meni noće. Pa uzme kliknuš, onda ti piše join. Where are you now? Pa pošalj spawn. Ne, konačno. Hoćemo 3v3 sad igramo. E da, 3v3 build ili edge išto. A možemo i pot, ako imam pot vipi. Ne, mogu ja pot, ne. Ajde, starta je bilo što. Više... Evo, parta. Da, kao što sam... Ebro, no. Brate, me ovo ljude smorilo sa 6 gledalca, imao 4 ili 3, nisam dobro video. A sabova 32, dobro je. Ne... Da. Jesi iz grada, ovaj ljud? Da, ja sam iz grada. Pa normalno, to bio iz sela čovjek. Ajde ovaj, startaj više. To priče. Pa, brate, ti moši igrači, hoćemo party event da igramo, ne vidiš šta. Ajde, ajde, startaj, ono FFA. Evo. FFA i mint. I nema clean-up, ako bude clean-up. Ima clean-up, ko zna. Ajde, ko će pođe prije da se fajta? Aj ti, ajde, dobro. Čak, ko će prije da se fajta, ljudi? Bozlic. Ajde, dobro, ajde. Bob. Jesi tu kupio cape, ne? Ne. Brate, ne bi kupio to. Matija, brat, pa onda vidim, what the fuck. A, what the fuck, dobro, ja sam nekaj pa da vidim. Ne, nije mi se pokupila lava, jebem. Čekaj, si to promenio? Koji šat? Nice. Pa! Zamo. On te puni. Ja koristim sad onu teksturu koju je Bruno Mate koristio spektralu. Reče kad je pričao o roštiljanju sa Konijom. Ja komentarišem Honey Bully u klip. Ne clean up, ne clean up, alo IQ, ne clean up, nemoj. Slušaj, ono kad je pričao Bruno sa ocijem o roštiljanju, ja napišem Honey u komentar, ti broštilio sa Brunom, a on men odgovori. Ajde, ne jedu da te ubije, mać, nema, mać ja nema. Dobro, ajde, sve na mi. Ovo da pokupim. Ajde, može. E, daj malo healinga, bro. Nema toga, pa jes najbolji. Da. Dođi mi, nabajcem s boileru, šani se. Brate, mili, ko je ovo pun healinga? Krule je bolji. E, bolje te je krule s healingom, ima više. Pa dobro. Napeto, napeto. Intense. A ja da changeam pack. Malo da promijenim tu sad iće mi. Evo ova. Kuro. Pack se zove Kuro. Tačka zip. Kuro. Ne, ja ću sad to pomijem, pa koji sam ja kreten? Kreten. Kreten.
Inače ljudi, ako imate premium, uđite na Badline da vas ima pak. Čekaj, čuda kada, ako imate premium, uđite da vas invite u party. Flink. Petoro nas je trenutno na live-u. I, veoma dobro. Ajde, startaj opet. Startaj! Startaj potak ima nastroj. Neću potak. Ajde, pa šta, ajde malo, bog te. O, vidi ista mapa, nemoj, pošto je ekstra, ovo ista mapa. Biti jebeno ja? Mala lava za malo da se... Vid, zapal se! Sad ja i ovaj, kak se zove, zapalio se, sad ja i... Čekaj, stani ti tu! Dođi uroče, ovdje, ovdje. Ovako, stani. Inače, ljudi, ovo nije za malu decu. Ovako. Ovako. E, da imamo koji će ga poduba. 3, 2, 1, go! Čekaj, to nije njegov rol. Što piš? Brat, sad si me sjebo, ja sam sad čekao i ti se napunio. Ali gleda te kući i neko. Inače, ljudi, posjetite, imate u deskripciji moga brata Faction server. Ja sam tamo često baš, možete me vidjeti tamo i... Ovaj, ja sam tamo... A da li je moguće, jer... Ja sam tamo moderator i... Biće drop, šta je rekao, na 10, biće Kijevi. Drop će biti i ovaj... Možete izvući rankove. I također... šta sam nešto da kažem? Biće na tom serveru i UHC, hostet... Pičio majku. Biće tu i hostet, sve tako ga pitam, jel, kad će biti open, pc, open, na... To mi, ja sam bežim, ja ne nikad da se otrijem. Matija, pa idite dobro. Ugurno sam te na... I kao što bi Matija rekao, uči polni organ. Te naći me. Čest tipo, dobro je, brate, mili. Čorno sam ti healing. Super je bila. Aj, Matija, može. Znači, krulo je pod uvo. Pa, zato što, ja sam njega odrosan. Bako, zvoni ti telefon! Baba, jav se. A ne, da mi je lava. Pa šta misliš? Matija konj pokup. Bako i žutko ti govori da ti zvoni telefon. Pa gavi se onda. Dobro. A šta ako zove Hitler da... ništa. Šta uradi mi? Znate da sam danas vino ovaj... Ljudi, igrate na Second Life-u? Ne, brate, ja sam dobio 3 put ban. Ne znam što, ne hakujem, ne znam ništa, dobio sam 3 put ban. Ja tamo danas opušteno igram clean up i dobijem ban, ono, jedno. Ja dobio na 3 akaunta, baš stalno me banaj. Ne znam što. Brate, vidiš šta sam iskrivio u životu. Igraš nikom sada. Bano da, Dinče. Gf. Dinči, Dinče i Bano, Dinči. Što si ga Miga pitao, što si ga volao zato što mi je klinapo? Pička materna, pa što hoćeš je bio? I upali pod PvP, pod PvP. Neću pod PvP, da ja ću upicao. Ja streamam, jedi mi bre jaja, ajde. Evo, čekaj, to je Nodi buff. Nodi buff. To je Vamilo. Nije, Nodi buff. A šta je Nodi buff, čekaj, i koji je... To ti je pod PvP. A, Nodi buff, evo ga te, jesam pokušao kao da je bio sword, ono. Evo, ovo. Ovdje imam dosta dobre šanse da vidim. Go first. Jao, ne imam toga free, fuck. U njemu imam... Go first, ljudi, go first. Ajde sad, ko koga hoće? Sad je baš FFA, ima clean up, ima sme. Ne, ko hoće mene prorubi? Ajde, Uroše, nemoj se glupirati. Daj, stvarno banat ću te za stream i to često. Ajde više, Uroše. Ozbiljno. Ajde, go!
Ja sam moćan, jednu potu sam to da znate. Ja sam veoma dobar. Op. Ej, mi je sjeban. Ono kada ja čiteru. Oho. Al, ovo je 2v1! Ovo je 2v1! Što je u vas? Ne! Kako kako se ne posjećamo s svojim starim settingsima? Koji će da popije L? Ne! Ne! Ja njega hilam, a ne mene. Ovo je kao da igramo HC. Pa bu... Ja kad ja se nikad neću razume kako se igra. Pa isto da igramo HC. Više igrača. O, jebte, on me više pita. Znam da sam ja ovdje youtuber, ali bih... U jebo, moj kliste, če stidu. Evo, kje nisam djel. Čega, mame ti imaš ili bih zapot? Meni je stekao speed, vama. Ja nisam bio. Pa di ste krenuli? Ja sam bio. Bacio sam pro... Dobro. Hilo si me ne! To, hilo si me! Fusam! Ne, treba si fuk! Ujebo, maj, ubit ću! Ovo je krelac, ne zna da igra pota i nakreće me on ubiti. Pa nije, nikad nisam igrao pota, ali... Popravio sam se u zadnjem igru. Pa kak si se popravio kad ga nikad nisam igrao? Igruo sam ga, ali... Kako mi? Jebe mi ti, kruška ja. Ja sam u obdaništu ima jednog lika koji se zvao Aleksandar Kruška. Idu biti materi, idu materi. To volim ovaj pot... Ne! Pogledaj sam slot! Ne, istečem iz pin! Potaj, trči! Ne, zakucala bi sa satura, fuck you! Zanimljivo je ovako kad ima klina. Kak nije zanimljivo, je ten. Dobro, dakle, bez gnoja sam se obđiterovanja. Ja. Nikad ovako jače nisam džiterom u životu. Ne znam koliko ljudi ja streamu. Jer vi imate ovaj keystroke, jer smo odat vam gore piču CPS. Ne. Ja. Matija ovaj ima 15-20 CPS. Ja, i meni je default 9, ali uglavnom kada da kažem onako biterujem, baš meni je 14. Oho, će neko... U meni je još malo po to. Ja skoro nemam više potova. I vidi još koliko imate potova. Bolje, znaj bolje. Ne, na krušku znam njega da budu... Znate, koliko imate potopa? Ja imam 3. Ja imam puno. Pitka li ti? To, dao sam mu hit. Pa nemojte svi na mene, nemojte biti pitki. Ne istače mi speedlo. Jebeno mi istače speed. A bacio sam prl. Hvala pot... Ne! A daj, brate mili, nije fura, istače mi speed. Hilova si mene, hvala, hvala. Zapaljujem. Daj, ođebe. Dis. Aaaa, trpi. Ne, ti, daj, bubio. Nemoj me nekriti lov. Gotovo, ne. Ja ne više potom. Nija. What the fuck? Atija! Nekaj mi tako
ubiješ! Ne! Brate mili, vi ne znate li ono da je brže kad samo hodaš sa speedom? Samo kad hodaš ti je brže. Neka trčiš i skače. To je to? Svarno. Da, brate, brže ti je. A niko ne kapira to. Ja ne. Uzam malo da me ubi. Evo. Kupčić. Sad ćemo još G. Ajde. A, brate, koliko ljudi na streamu? Petoro. Dva vjera. E, ovdje smo prtni od Matije, da dostala FNS. Bro. Jo, brate. Jo, nije mi inventory namešteno. A, fuck. E, dobro. Meni to je s onim starim cenicima. Ajde, ko će prvi? Isto klinop ima. Uvijek ima klinop. Glupo je bez klinopa, dosadno. Pa šta kad ste i klinapa špičko je jedna? Neću, ne boj se. A šta radiš ti? A što su toliko pinta kad se borim? Što su toliko degenet? Zašto ima klinap to da ne? Nema klinapa više. Ima. Marš! Marš ti i crko. Šarim. Šarim. Špičko je. Šarom. Evo, voli mene, što voliš da si pizda kad ti izgubio. Ljudi, hoćemo sad radim jednu živu u ovom video versiju. Ja mislim da je ograničeno koliko možeš da ga gradiš, samo da idim. Da. Čekaj. A, status, mislio sam, namestim kica još. Pa čekaj, ja. Radi, išta. Ti gledaj sada. Skinite svi skinite armor. Aj. I sad ćemo da radim MLG. Aj, ali izbacujte sve sem vode iz inventory. Okej, i to ćemo da spalimo. Skini bucu. Skini bucu. Jo, ja sam blokove zaboravio. Ja sam blokove zaboravio da ostavim. Ja sam njih sad. Vidi. Ajde, dobro, ajde odam da se upijemo pa ćemo onda da nastavimo. Nemoj. Ajde da se upijemo. Okej. Dobro, aj. Kako da gradimo? Kako ćemo onda da gradimo? Ajde da se ubijemo. Vidi! Ajde da se ubijemo i odmah. Stani. Da namestim hit. Čekaj, hit za tebe. F, z... A zašto hit? Zerđi, e, sad. Ajde. A ograničeno je 6 blokova. Nema klinapa. I nemojte, bacite sve osim blokova i vode. Ajde, sve da bacim. Ajde, ja sam sve da bacim. I joj je izbacio kamen, imam sam drvo. Nemoj se. Dobro, ajde, mislim, to je dovoljno. E, ajde. Baci ti mač, djubren. Ajde, gradite sada svi gore, svi gore sada gradite. Pa može 5 blokova maksimalno. Nemoj bi stupno. Ne! Nemoj bi stupno. A ne, te... Ja sam zaboravio da stavim ovo... ...skranje. Moramo da se fajtamo. Ooooooo! Daj brate, nemam slučit. Pa ja se okrenut neću. A ne ti morat. Streamaš i dalje, Matija? Da. Bo ne, još me stići. Trenutno na gledanju, Petoro, veliko, sabajte se, lajkajte, šerajte i uživajte dok se mi zajmemo. Da. Ček, sad ne možemo da gradimo bio gdje ćemo, da možemo, ladno. Ne, a koji pozna više ovo, ne možemo? A ne možemo, what the fuck je ovo? Ne može, maksimalno je 5 blokova. Pa, ja koliko znam, moj drug je namestio tako da je maksimalno mogao znam koji hoće. A nemoj, brate, nemoj. Nije fair je bilo. A nije fair, pa brate, ti imaš armor. Aj, dobro, ajde da skinemo armor. Sve možemo sve da koristimo. Ne možemo ništa, samo rod i ruke možemo da koristimo. Aj, 3,
E ti normalno će ova debelčina sad ono bi možda. Ajde Uroša, izbaci ću se s trima džabe, ajde. O bože, ne može. Ajde. O bože, ne. Se, mogu, je za sordom. Ne, ruka. Ruka, Iro. Wow, kak... Mala špička. Ajde, FG, opet. FG je najbolji. Ajde. Nema klina. Ima, braće. Nema. Pa klina i ti, kod je krika, ne znam. Stani, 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 nema, nema, stani. E, nema toga, pa jed gume. Stani, nema se meni. Pijem, ne, Matija, Matija, nema, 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 i kako je bez mene backstabu. Najbolji prvaric na svijet. Joj, joj, joj. Šta mi pro, mislim. Bi pičko jedna. Ajde. A jeplo dva puta, bio sam se bolje ovaj gdje. 6 nas je na live. Sve da like, share, subscribe. Ajmo sada. Ovako nikad nismo igrali, biraj ti, ipak je tvoj par. Nešto to onako, imaš ono random kit, da klikneš i da nam automatski, da dobro. Imaš ono random kit. Dobro, spalite se ovdje. Imaš. Sreća da ga polomim, no bo tako. U buildu me ne može biti bolji. Jebe mi ti majku ja, a me izjebao sad za svoj pare. Evo pola srca. Dva srca, ne laži. E nešto, sami ti. Iba godi. Ajde, klikneš ono random kit. Ono je, gdje imaš taj pasta? Ok, čekaj, čekaj. Ba, gdje je random? Kao da imam blok, ja mislim. E, kucaj party promote moje ime. Promotiše me, daj mi. Čekaj, kome, Matiji ili Urošu? Meni, meni, Matija. A, dobro, party promote ubi... Nije, nije, menio sam nik, Matija brat, what the fuck. Eto, vidi, nisam promenio. Nisam promenio nik. Jesi. Pa kako mi onda ubi me, bre? Nije, jesi promenio si, nego im Badline kao nešto ubacio i da možeš i njegov stari nik. Aaaa, kapim. Matija. Molim. Hoćete igrati u HC ovaj naš 4v2v2? Pa streamam. A šta streamaš? Pa zajebavamo se na Badline. Oži ti. Aj šta igraš? Ajde pa ud na arenu PvP i tu se zajebavamo, napravili smo party nastroje. Ajde ud. A ko je s nam? Imbus. E sad možemo teamfight 2v2. Evo ovo će biti. Ajde, može, može, ajde, ajde. Ajde. A ko je ovo novi, Matija? Ovo je Dark Tool, ne znam da li ga se sjećaš na jednom live-u, kad sam solo streamao. Ne znaš, ne znaš. Joj, da, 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 da. Ono što mi pomoga da vinam FG. FG što sam. Zna, da, kad te pustio. Da, nije, moću pre jedno, nije me pustio. Šta kaže ga me pustio? Ja ga ne čujem. Pa samo rejoin, click here. Ne, ovaj, reci kad join. Ja ne čujem malo to. Nemam veze, ne. Matija, Matija. Ajde, joinaj, joinaj. Aha, evo ga. E, to je to. Start party. A kako se zove ono pravo ime? Vuk. Vuk mu je pravo ime. Ajde, 2v2 build. Izvini, Matija.
Matija, izvini, bio sam ovaj šta kupim da jedem i onda sam svratio vamo ne, kod detekcije. Ajmo pijem, ja mislim da sam slučajno uključio, možemo s hitam. Ujaj, krulo je u timu! Ne možemo, ne može hoda, ne može. Možemo. Sad pasite, mačeve. Pasi, mačeve. Ajmo, krulo je. Ajde. Jesi igrao nešto? Ništa da si... Nemoj igrao maklin s tobom. Pa, valjda jeste tim. Tim ste valjda. Igrao nešto. Matijas, vrati se malo da zbog spamujemo, ej. Nemoj spamati. Ja ću malo kad odjerem. E, nemoj se gore, da! Ne! Kuraš, help! Ostaj ga! Helpaj! Pazi! Beši! A što je? A što je smrad? Pa šta, brate? Pa igramo timski! Ovo ti je tim play! A što smrad, čekaj smo 1v1! Na tako ovaj... Pa igramo timski! I ovo ti je timska igra, 2v1 ti je timski. Matija, a igram ja prije tebe i skinem kruški pola srca. Ne, ubi me, ubi ga krule. Vena. Yes, ajde još jedno. Da, sad ćemo, igram, tako samo pali, igramo, jedni proti drugi. Ja, mogli smo uhat sve u ovaj, nas četvor zove dva. I, hoće da napravim turnir, 1v1 turnir. Ali nema! Zoli mi li je u timu? Da, brate mili! Ovo... Aaa, ne može, ne može. U timu, ajde! Vidi, su rule, vidi! Ajde, ajde u timovima da igram. To je to. Hoće se da Friendly Fire uključim ili isključim? Uključim. Nemoj, isključim. Ne, jebim, zakasnije si. Ajde! Kruška, nubino, jedno je... Koliko je Matija ima srca? Pola srca. Matija, pali build, zanimljivije. Palim ovako random. Isključi fire. Dobro. Jel neko igra super PvP? Ne. Ja ne igram, ja to nemam blagine. Dobro. Hoćete kombo? Da, mlad! Tu sam najbolji! Čekaj, šta stoji... Evo ga kombo. Friendly fire. Ne, su kombo, ne moj. Ajde, ajde, pa šta? Ajde, Mati, ajde samo, Mati. Jaj, krule, ajde, daj malo. Jable, samo kakaj. Idemo, jitter. Marko je u ovome najbolji, da. Ne možete to ove jedan, da je dark. Pa što se smadi? Ne! Pokino nas ovaj debil slijedja! Ja ću Darka! Ne! Odra me Darka! Ne! Vidim što mi uradim prikera! Ne! Pokjepi! Ima rič! Vidim ja ovo! Jo, on u drugom ćošku čak te genio.
kad je moguće da stolki degenir? Da, kad je, kad stani, kad ne napadaj, stani. Napadaj. E, idem ja da šoram, da postiš. Idem ja da se ispišam. Aj. Pak, čekaj. Dobro. Da se svađa ovaj ULMC, nekim Jelixom, tako nešto. Vina, bravo Darko. GG. Dobro, GG. Ajde sad. Ajde ja. Malo kombo, više dvojica. Jes me neko jedan, ne jedan. Kombo. Čaj, Vuče, ti znaš, Digatron je u Beogradu, naručio sam mikrofon, jer njihov možda početni broj nešto ostani. Idemo na napadu. 6, 6, 6, 6, 9, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10
okej. Bogatić. Ja, ajde uhaci bave dva igrače. Ajde, timove ćemo da izvučemo na random.org, može. Ajde, ajde, ja broj od 1 do 4. Prvi Uroš. Uroš. 1, 2. Dobro, Marko, 1, Dark Tool, koji zbroj? Ne, pa kako misliš koji sam broj? Od 1 do 4. 3 ili 4. 4 sam ja. Dobro, znači sad random tačka. Vuče! Da, prvo kuda izabereš to su... Se tako zoveš na pjesu, ako Vuk... Pejavić. Slušaj! Dobre, poslaću ti ja pjes. Trojka, ko je trojka? Ja! Znači... Ti Matija, ti ja Matija! Ja i... Četiri, ko je četiri? Ja! Da! Znači Kruška i on. Pa sam rekao da ću ja s Kruškom! Bore, imamo dvojica u seri. Jes, ajde, uđite u UHC run, Team of 2 ima 710. A run, ja tako pravi UHC. Ne, brate, pa streamam UHC run se zove naslov. Ajde, team create, team invite, dart. Koji UHC, koji UHC? 710 run. Team create, jel tako idem? Da, evo, prihvatim. Evo, ja upisao tim u Mercoteo. A čekaj, ja ovu kad se ran kao na Epic... Ajde, moram kuđi. Čekaj, ja ovu kad se ran kao na Epic Cube ili su sudio? Slično je, ali na 15 minuta teleportuje, tako da moramo budemo jako brzi. Ajde, ja tu Marko, ja tu Marko. Jesam. Ajde, slušao vam. Da? Čekaj, ima puno rude i ima više kao na Epic Cube. Slušaj, uglavnom imaš ovdje da glasaš za backpack, no clean ili da imaš sam fire a safety flame, nema sharpness i toga. A kako glasaš, Matija, kako glasaš? Sad će, pojavit će ti se na ekranu. Inače, ljudi, sljedeći stream, ne znam kad će biti... Stani malo, da ti vidim nik, šta desi. Uraša ćeš poslati. Pa ne znam ti nik. Donja, stani ti, ne pomis. Ne po, stani, ne pomeriš! Marku! Ti, Vuče! Pa već smo u timu, onda. Mi smo u timu. Da. Ovaj,
sad ćemo da... E, stani, stani! Poslao sam ti, uroče! Uroče, poslao sam ti! Stani! Nis! Vuče, stani! Gdje sam? Prihvati! Gledaj me u lepe oči, ja ću tebe. I u zube ću ti gledati. Imaš jedan veoma lepi i mali zub. Čekaj, Matiš, ti zuba na moj kanal. Ne, ne, nis mi dao link. Nis mi dao link. Pa evo imam, sad ću ti napišem nešto, Ajde da ti dam moderatora na kanalu. Napiš bilo. Ajde, čekaj. GG, evo napisam GG u chat. Znate koliko mi se igra UHC run? Ovaj UHC pro. Streamat ćemo i to, ne znam samo kada. A me se igra posle ove, ako hoćete 2v2. Ne znam. O, mire. Šta ima veze ako se zove UHC run i treba se nazvati igram UHC? Pa onda mora biti UHC jer se na to podrazumeva. Pa napiši igramo UHC run i UHC. Stan Marko, odigrat ćemo UHC run a dve skipati. Igramo UHC, napišiš igramo UHC run i UHC. Jel hoćete jedan challenge da radimo? Koji? Default challenge, default tekstura, default command, sve default. Oće neko? Oće? Ajde glasamo, ja sam za. Ja ne znam, ja sam za oba. A Matija, ti imaš ono default? Nema, nija ništa. E, glasaj za backpack. Backpack. Backpack svi. Ja sam već glasa za tajn bomb. Joj, to je najgore. Kucaj, ko sad crta vote? Ko sad crta vote, izađe ti opet. Glasaj za backpack, kažem ti, bolje ti. Glasam za backpack. Ljudi, gledajte gdje sam ja, majke mi, majke ti. Na parku. Vidite gdje sam od parkura. Ja sam stigao ovako ovdje, na parkuru, ovako. Joj, ne prelazim, ja... A Matija, ja ti prvi put dva pređemo i ne možeš dalje. Bukvalno, chat, to mi reci. Pozdrav mi daš link kanala, pa da posjeti. What? No clean time bear. Ajte mili teksturu, ne znam... E, biće backpack! Biće backpack! Dobro, inače, ja ću sad malo da kasnim zbog teksture menjam, ali. Okej. Eto, teksturu koju nisam nikad koristio, nisam vidio. Oj, truška! Vidio sam truški na glavi! Uuuu! Čuti! Ti si meni na glavi. Ja sam tebi na glavi. Brate, milo se promijenit, nećem valjda krešat Minecraft. E, evo me! Brate, milo! Ajde, više jebena tekstura. Neš kupi mi nešto. Pa šta ovo še tako? Brate, men će hraša Minecraft. Pa treba, Marko, treba da... Ej, jebala me tekstura, evo, sad ćem hraša Minecraft. Jel hrašao? Ne. Nije još, on mi je zakucao. Ej, jebem ti mater u pizu, evo ga, hrašao. Ej, idu pizu, mater. Aj, dobro, ne mislim, možda se iđe naš. Ja mislim da ima rejoin, čim uđem na bazaj. Matija, ajde molim te uđem da u 1.8 digramo pravi uhaci. Molim. Hoću, zove se stream. I zove se i stream, sam počeo stream ću i da završim ovaj stream. Inače, ljub sad će vidjet crno dok mi se ne upali. Takođe, vidjet ćemo na... Imate u deskripciji moga brata server, na njemu će se održavati UHC i ponekad ćemo praviti poseban neki UHC samo za youtubere koji će ja snimaju. Nešto na foru spektrala ćemo da pravimo. Bukvalno to će biti kopija, plugin i će biti slični, sve slični. Prošve, pazi, ne možeš da kopaš ovaj. Čekaj da objasnim. Ćemo održavati, zvat ćemo razne igrače. Youtubera, mislim sigurno je da ću ja vidimo. Nema rejoin. Nema rejoin. Da, nema rejoin. Mog sam da specam, a i to ne mogu.
Pa šta da radimo? Ovo, ovo, da završimo sam. Streamam. Pa ajde, brate, streamam left hajde. A šta da lagam, zaraki sam full demo. Pa jebi ga. A ja brate, tako puno. Pa znam, red, to sam ja rekao. A to ti moraš tu da menjaš jebavate tekstura i kompjuter. Jel ste leftali? Da. Ja. A ti ti našao spawner? Molim? Tamo ti je našao spawner. Jebi ga. Ajde, nema timo 2, ajde uđu u FFA 315. Ok, čekaj samo da radim kub. Ajde kub više, e tako, bar mi je zombi ubija. Da se ne... Jeben je FFA. Evo, 315, ja sam ušao. Matija! Molim. I mogu nešto kažem u live-u? Šta? I, u, i kod kurjaka kupite ovu limonadu, baš je dobra. Yes, sponsor limonada, jej! Je, volim da igram Minecraft. Kako je Minecraft, nema Minecraft, ej, a meni se pije limonada i jede čokolada. Brate, mi... Kad sam mali, vidio sam unutra! Je li, vuče? Da. Ovaj, je li igraš Zulu Evropu? Ne. Brat, možda ću to večeras da streamam, vidjet ću. A nemoj, ajdu kad se pravi, molim te! Pa nisam bio tako... Napravit ću strav pus, napravit strav pus. Matija! Molim. Hoćeš snimati večeras ovaj, UHC? Ne znam, vidjet, sad ću da napravim strav pus pa ne glasaj ljudi. Ja ovdje za mnog clean glas. Ti koristiš ovaj... Da. Da, Matija, pitan, kad se završiš stream, hoćemo da igramo dalje kao u KC mi. Čekaj, čekaj, verovatno vidiš, sad čekaj. Krek. Zezanje... A meni se pije samo limunada. E, to je to. Čokolada. Zašto ste glasali ja za Timber? Ja za No Clean. Šta je Timber? Pa, Timebow, nije Timber. Timebow je za drva, on naviko napravi u KC. Ljudi, evo... Zašto je Timebow? U linku imate u opisu... Alo! Čuti više! U opisu streama imate strap full, glasajte. Sad ćemo streamat večeras, vidjet ćemo, evo vam strav full glasa. Jel, mogla sam da popušim bančugu ovdje, imao sam mapu ovdje, ja nisam ni video. 1.7, te jasno. Glasajte, e, uđite, imate, poslao sam link. Evo, bajo. Zulu ima 100%. Čekaj, ajde, glasajte. Joj, ne mogu sad upišat! Jedan čovjek je glasao, uđite svi na strav pul, glasajte. Ja sam najradije za Zulu, pošto igricu baš volim, a... Ne... Ja sam 600 blokovo za centru. Ne, ja sam izbrisao Zulu. Molim? Ja sam izbrisao Zulu. Ne, pa šta ću ti? Nisam ti ovo. A ne, treba, zašto nema ovo da se drva odmah padne? Ima, ima, ali ne smiješ da shiftaš, ja mislim. Aha, okej. Okay. Da, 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 sreća pa sam zapamtio kad sam poslednji put igrao. Kako ste stekovani, govorite iskreno. Ja, ja 35 diamanta. Već. Pa ono što ti? Imam iteme, imam sve, imam 12 apple-ova. Kada? Brat, imam tu ti haker. Jeste, haker činu. Pa najbolje, tek počeo, on ima već diamonde. Ja nisam ni u kev ušao. Ja, a sad sam igra što ne treba mi ništa ići skuplja. Pa evo, on laže ljudi, laže. Moram ti mi mili. To je jebeno za genetska, kad nikad niko nikom ne veruje. Znaš šta je ovo zbog toga, kad niko nikom ne veruje. Ali ovo sam čudno zbog žalo. Evo, hvala mi. Pa uđite glasajte. Ja nisam glasao na No Clean. E,
ako nećete, mogu ja da streamu što ja želim jednostavno. Mislim, imam... Streama, ja se slagam. Večeras za Zulu. Evo, dva glasa za Zulu, 100%. Glasaj, tako ne glasaj bih. Da, predstavljaj. Matija, šta bude bilo bić? Ne, sve jedno, ja volim i Zulu i ovo je jedno. I jedna. Matija, samo im reci šta bude bilo bić. Sjana. Ja pao u ravini. Jesi crkla? Da. Crkla si? Da. Nisi, ima 6 helta. Ima 6 helta, lažo. Da, dva glasa i ne mrda se. Nice. Šta kar nice? Pa dobro, brate, ja volim Zulu da igram. Znam što je ne palim uglom. Ne palim uglom. Vidi pravi UHC Team of 3! Hoćete? Da. Ne. Brate mili, ovdje na Bad Lion. Evo piše u chatu, klik to join. Da li, ne. Team of 3, jeste ti i Marko za? Ne Uroš, vidim da on već neće. Cut Queen, call weapons on you, a tebe de Cut Queen samo. Matija! Ajde, hoću ja da igram! Ne znam, Alo. Brate, ako se slaže i ovaj. USC Run je stream, tako posle streama. Mogu ja da promenim ime. Ali igrat ćemo posle, čovjek. Pa kad posle neće imati, ajde igram UHC. Čekaj. Ajde igrat ćemo posle, ne smarajte, sad igramo UFC Run. Vuk šta kaže? Nekaj. Vuče, reci. Ajde da igramo UHC, meni se igra. Tako je malo. Click to join, click to join oboj. Svi troši. Pa di piše? Pa u chatu, vi neće. Pa sa mnom pičkavam. Neće, vada. Rekos da nećeš, ko ti je kriv? Meni neće ubaci! Piše, ko sad crta server, ne mogu da pro... evo ga. Server UHC... crtica 1. Da, nije. Aha! EU... UHC run... A ne, ovo je za UHC run. Ja igram ovo, ajde nastavim ovo, da odigram pa ćemo igrat posle ovo. EU... Pa Katka neće posle imati! Ne veze, viš da neće, ne jebeš ga, igrat ćemo poslije na Epic Cube-u možemo igrati. Igrat ćemo poslije na Epic Cube-u jednostavno. Ma ti jesi u game ovdje, jesi? Jesam, ono i... Igrajte, ajde, evo, tamna šuma, opa, mile. Tera ti šile. Šila. Joja, nisam napolje ni izlazio. Ja sam jako loš. I ja nemam gdje man. Či jebi ga. Ja imam jako man. Treba kome trske, imam 25. Ne treba. Ljudi, da stream, da vidimo glasove, da, dva volta. A, u pitku, u materinu. Imaju... Matija će biti i ti u stream. Ne znam, vidjet ću. Vidjet ću. Ovaj, možda bude i solo stream. Vidjet ću. Šta solo? Solo stream. To je to, ja sam... Vratio mili kapri. Čekaj, lapis. Šta sam te da kažem, zaboravio sam, ladno. Wow, zaboravio sam. GG. Ako ništa, makar imam 20 kova golda. 20 kova? Pa nije 20, ali imam 4. Hio bomoj. Od 20! Ne, treba hrane, ja nijem hrane, ladno. Ja nisam ne izlazio napolje. Ja imam 40 hrane. Kome je to šušti na vrijeme nekako? Meni ne. Brate, ja li čujem samo onako trrrr, ko da neko puca jebote. I ja, neko nas gađa. Bukvalno naš traga golda. Neko nas gađa. I ja sam isto našao dosta golda. Ja golda nemam, imam 14 bukata. Dosta dijamarat. S dijamantima da vam ne pričam, bolje da i nema. Imam dva komada. Vidite mi help! Ja sam full diamond i imam još 5 komada. Koliko imaš Marko? 3,5. Koliko sam više ovi spemaju? Nebenom bitom.
A tebi to Viber, pa ugasi ga jednost. Utišavanje grupe, eto preko. Pa mjuta ih na 24 sata, pola sata kako. Inače, stream traje već sat vremena, tako da nije me još smorilo za neko divno čudo. Ne, ne. Ja mogu igrat se ona. I ja. Ja ne znam da li... Ja imam enchantment, ne znam za vas. Ja isto. A da li se... Ja može neko share live? Ja sam share. Ja sam share na Facebook stranicu, ali koliko vidim da niko nije lajkovo. Matija, znaš da bi ja, ali kako se zove, znaš da mi telefon nije tu za Darko. No. Možda kao ne biti uvijek? U ravinu sam uradio MLG! E, da se obezbijedim za enchantment. Joj! Ja sam tek sad provalio da ja nisam iskopao ni obsidija, niti sam našao kožu. E, bravo! Ja sam sve to uradio. Matija, aj daj kože, da ti dam kože i svega. Neka, neka, nemoj. Ja nisam ni hrane, ne ništa. Ja imam 46 kravetine. Kravetine? Govedine, valjda. Da, da, kravetine. I... Sagaš, od fileta 4 i od ovce 16. Ljudi, ja sam jako spor u kreftanju, ne znam za vas. E, Matija, ja ti gledam. Umudim. Sharpness, jedan breaking, sharpness. Ej, jebem, sharp. Ti smajti, Bane of... Ida što ti, Marko? Šta? Jesi u gejmu. Kako nisam? Ej, na Bartropot, daj. Jebem mi ti, ja majku. Kome? Pa ovim no. Enchantovima. Dej šta sam sve podobio, majke. Ja nemam enchant! Pa jebe mi ti majku, ja u pičku. Ja ne znam da mi treba jedan iron da napravim envil, ja ću se ubijem. Slobodno, imaš vrata od prozora. XD. O, ovce imam za rod. Ako ne... A daj, onda se... Meni treba lapi za enchantovanje. Joj, ti si 1.8. Pa još i bolje. Al PvP će bit loši. I ja sam ne, na 1.8 zavrljeno. Labi moz. Ljudi, ja nemam ni trske, bukvalno. Gotovo. Gotovo. Znate, nisam ja. Ja sam tamo gdje močvara. Evo, sad je krule da jebe mater. Šta? Šta je radio? Upala ovo. A jes se hvalio. A jesu ovo treći put da je upao u lavu danas? Sereš. A mam piše da paši da patro poc. Slobodno psujte, nije ovo zabranjujući kanal. Ali nemojte u chat. Nemojte psu... normalno nemojte u chat, nemojte psovat ni jedni drugima. Smeja se psuje samo igrici, ne jedni drugi. A sam dobio kurčinu! Kurčina, 2 metra. Skelet... Propp... ga rešio iz 2 hita i jebeš mu majku. Skelet mi je dropo bu, lol. Izeš mi kurac. Opa, još diamond da može. Pođemo Zulu, ja i ti još neko. Oće mi nekako sam solo 2v2. Jel? Molim. Veliki UHC, solo 2v2. Pa vidiš, verovatno, ako budem stream UHC, da će biti FFA. Verovatno. A što to bolje 2v2? Moram ja jedan solo stream uradit će biti. Pa ne moraš sad ovaj. Ne moš mi ti nabedit, tađa. Ti si imao svoj kanal, upropastio si ga. Nisam, nek sam se razboleo. Majmune! Pa dobro. Ti moš sad da snimaš, a ne snimaš.
Ljudi, fire aspect, ljudi, ljudi. Ej, jebe mi. Ljudi, vidite, mene nikad ne sere sa fire aspect. Onih, sam ga dobio 300 puta. Na UHC-u ga je čak dobio 2 puta. 3 puta i danas sam ga dobio. E ovo je omašiti fire niko. Tri minuta do teleportacije je jeben. Ja nemam ni sharp 2 dio. Pa ja nemam ni dio. Jebe mi ti dete dalje moguće. Čuti. Da je realno da nem level. A ljudi neće meni da se spoji bukvalno. Bolje, šta će ti mač? Ne treba ti mač. Ljudi, ja šest levela fara. Nemoj te više, pa jebe mi vam ja. To će biti ženski polni organ. Šta će ti? A ne, jel šest levela fara aspekt? No, ako si na 1.7 jeste, ako si na 1.8 onda ti je 3 levela. Ja sam veoma loš s healingom, imam 1 gap. Ja imam 6 gapa. Ajde, prestam da igraš u stiš. Evo ovako, Matija ima 3 srce tamanje. Ima dia sword, dia pick. Ta ima, koristi neku glupu teksturu. Hilja, vemi ti je. Evo, lapis desno. A što je sad da neko gleda stri? X-trailerska pitka. A Uroše, vidi meni! Pa kak da te vidi majke ti kad gledam na stream? Sharpness 3. Ja nemam ni full diamond. Darija, kako mi ne možeš da skupite za full diamond? Brate, mili. Molim! Čuo sam Envil, ko igra na zvuk, jesam Mark. Ja! Pa no. Jer ja nosim slušalice, a mi sada ne trebaju zato što pričam preko telefona sa vama. Eto da. Jer me drka mic. Ko Matija Kenjac. Ko Matija Kenjac. A jebem ovo koja stolica što mi se pokvarila. Kako može stolica spokvari, jel? Idu pizdu materinu. A nije pizdu. Dođi far aspekt. Brat, ja nem strela, tek sam prova. Ej, jebi ga. A ne mogu nije da je... Ne, stavio sam! Ode mi je Enil. To, ne možeš spojit fire! To je to! Ko je ovo? Dark Tool, pored mene! Moš... Evo me, evo me, Matija, vidi! Daj ga imbus! Daj, brate, Vili, vas boje kod mene! Ajde, koji će? Nemoj, nemoj! Ima neko za fishing rod i bowl! To, ovdje, please, ostajte! Nemojte! Sam jedna mi treba, a daj, ima sharpne 4 dia! Nemoj šalje se! Jer ima clean up, ima clean up! Nema clean up, nema. Ima ti možda dijamanata! Nijem. Laže, da gdje ima pun inventory. To ti, moj mu nemam 24. Mene ubio degener, kad Matija degener. Što ste degener, nećete da, a nećete da date dijamante, a nemam ništa. Brate, ti imaš reach, ti imaš reach. Ti. Brate, ja nemam. Pogledaj na live, Uroše. Jo, breko da ima. Leđa. Leđa, dva lika imaš. Ne, Matiju, napadaj. E, da ulazim na 1.8. Matija, nemoj me, molim te, Matija. Ubi ga. Bravo, nemoj me, tupi me, nemoj me. Dropao sam vas sve, to, drop. A prije, zašto? Zato.
ovo? Zato! 36 levela Sharpit! Tri heda! Milijardu puta ti govorim, nemoj me i ti me namjerno ubiješ. Pa ja, normalno kad je pepa. Pa tebe ali, ono niko nas nije pepeta niti ništa. Pijebi ga. Ovaj, a što je najjače sve sam vas pobio ja. 3 kila imam. Ne! Pa tebe sam i sve ti napupalo. Ej, palite na IPQ ima! Ostao te vode na bad line, ovdje je bolji UHC. Tako i ja i Kruška igrali, FG uđam i clean up na degenir. Pa treba tu epizod još malo da izbacim. Pa imam ja ovo top telefon, nije meni problem. Tata ne, ujo, ne daj ma ti telefon! Evo, opet bezio sam. Uđi, uđi! Uđi, dobar gameplay! Šta mu radi? Vuče! Da? Hoćeš sa mnom da igraš na FQ, butijemo protiv nje dvojice. Ne, ostat ćemo ovdje na bad line, ćemo da igramo UHC run. Dobro, a ne Marko, će run ne pravi UHC. Marko, pa ne, ti dosadan, jes došao u stream da izvolevaš? Ja makar nisam pička. Pa dobro, budi pička, ko ti krije? Pa neći. Pa nemoj onda pričati, ja ovdje budem pičkica. Pa da tebe i svi znaju. To, ovdje dobi dva hita. Ovdje, ripo je, gotovo. Aj brate mili, bolje je ovako, bude bolji gameplay na streamu. I opet nisi pričao istinu da imaš dijamanata. Pa ko da ste vi pričali, jebi. Jesam. Jesam rekao da nemam, da nisam full demon i da nisam pro. Brate mili, ne to se podrazumeo da pitaš, kad pita, da si pitao rekao bi. Pitam je li maš ti je mati, ti kažeš nemam ništa. Kad si pitao, aj mi reci jedan moment kad si mi pitao. Pa eto, premotaj stream pa ćeš vidjet. Aj, premotat ću ga posle kad završi. Sam da znam koliko streama već. Jeste li? Ne znam. Ne, backstep! Uo, me opiči! Njega, šuri govno! Ovo ima 65 lik, GG. Ovaj, ima 5 headova. Ladno sam imao headova, zakucao mi miš jebeno. Koji je G? Lano sam pobeg. Koji UHC? Čekaj, nisam crko. Vina, ubiću ga. Ne, nem strijele. Ne, ubio me sjeno i po srce tom, Didi. God je. Dobimo sam 5 healova, dosta. Ima UHC! Ima dobi go, uđite! Evo, jedan za UHC, ali i dalje voli. Tim, o dva ima. Dva. Ajde, uro. Matija, šali sad meni. Stanite, čekajte mene, alo. Tim, invite, zapao sam ja bio s ovim. Počinje na 20 sekundi, ej. Pa čekajte mene, ja još nisam ni ušao. Pa, ko ti je kriv? Jes. Sa Darkom. Da. To je to. Meni ko je, čekaj. Ja mislim da je ova moja perspektiva dosta... Dva ne važeća, logič. Nije dva, tri. Mene ti nisi ubio. Pa joj, ja sam ubio tri lika, Darka i još dvojicu. Ba kad si me clean upovao. Pa dobro. Jebi ga. Kakva je godina, dobro je. Jebi ga, šta ćeš godine dobra? Ma pogoreli svi kuruzi, jebi ga. Ja imam 23 stack, 2 stacka ovaj. Mi nemamo šumu mi u pustinju. Jel počeo? Nije, pa bolje leftate, ja nije fair, brate. Pa ko ti kriv što ne gledaš, ja pričam još ti ništa. Ja nisam bio Minecraft i kompjuter sam resetuo. Pa što si? Da bi se glupi pitali za to. Pa dobro, mi igramo, a ti glup, čekaj onda. Matija je u pustinji! Isto, ne pojma, ću ustinim. Sad Marko igraj sam. Pa igrat ću. Bog ti, mi nemamo šume. Ajde više, molim te.
E da poveća malo člankova, da znam kada da se nadam. Ma 6 člankova, jo, what the fuck, dobro, Bad Lamp podržava 4. Samo 4? Da. Bad Lamp nema šume. Da, pošto UHC run dobiješ iz kaktusa drvo, znam da je na Block MC-u krekao, ono, sve je bilo tako. Iz kaktusa dobiješ drvo. Na Block MC-u je na miru. E, jebi ga, evo, sad te ubijem. Sada sam umra, ja bi tebe ubio. Nisam uspeo. A, bacaj. Nema šume nigde, jebi ga. A zato lepo. Uraže, nemoj biti dosta. Gotovo, ja ću se ubijem, ja idem dole polako. A jebi ga, ne mogu. Brate, hoćeš drvene mačeve i 0-0 rush. Dajmo, ja možem ubije full diamonde. Ne verujem, da njih ubijemo. Pa kad smo mogli full no weapon challenge u SG-u, što ne bismo mogli mi ovo. Upravo sve da crknemo i dobijem, ne mogu ni ovo, nema šume nigde. Eno je, ravnica. Eno je tam. Održavaj više od 4, brate, ja igram na 8. Eno je šuma, ja mislim. Aj, dobro, ja ću do leftom. Znači, ja ću do leftom, aj draftaj ti. Ne znam. Upravo se. Čekaj, brate, koliko je prošlo streama, ak je baš dugo da završam. Pa da... Da, evo, 2-2. Ajde, još jedan da glasaš, šta ćemo, UHC, Minecraft ili Zulu Europe. Večeras da streama. Zoveć. Ajde. Ja taj potpaj. 4-5 vidjet ću. 50-50. Znaš šta, ugasit ćemo sad gameplay Minecrafta. Dobro. A šta mi ne igrat? Pa leftali smo. Pa što? A što da tako mi sad da vas razbio, našao sam 23 dijamanta već. Jebi ga. Screen cap... Ne, pičke. Desktop ćemo da uključimo, Minecraft isključimo. Ljudi, sad ćete da vidite malo moj desktop. Natio! 33 subscribe-a, opa bato, to je to ljudi. Hvala vam. Votajte, šta ćemo da streamamo, sad ćemo malo to da čekamo, ovdje je stream. Matija! Pozdrav braćala. Veliki pozdrav za Narči i ovaj, Smiley. Narči i Smiley. Votajte. Matija! Molim. Hoćemo igrati za Lukaci? Ne znam, možda ćemo igrati, ali streamati ga neću. Pa ne moraš streamati, da igramo. U stvari da imamo šta će biti, glasajte svi na stav pool. Ovaj, glasaj i ti Marko, i ti Uroš ako niste. 33 subscribe-a, tvoje brt ima server ulazi. A već ti ima, bit će plus ko mene subscribe-a. Vote, nas. Matija, niti stavio moj kanal u upis. Nisam niči. Stavio moj. Dajmo, 2-2, dajmo, da li će se promijeniti nešto? Stavi i moj kanal u opisu. Ajoj, vidaj. Šta igra, momci? Momci, šta igramo sad? Ništa. Yeah! Jel, dobro, Matija! Od kad sam počeo streamovim, dobio sam 2 suba, dosta. Braća, doći ću sa vama. Matija! Molim. Ajde igramo na ovaj. Evo, ja pitam ovo link moj kanal, tako da se svi čuje, tako da se svi čuvajte. Hoćete na Epic Job ili na Bad Lion da igram nešto? A čekaj, šta su ovo dao, jel? Pa nisam dao moda se reklamiraš ovdje. Stavi meni čovječe da, stavi mi pravo u opisu. Ajoj, daj mi link onda. Da vam kažem, ej. Ima 2v2 na Epic Cube-a, koliko hoćete uđe.
Je znate, momci? 2-2. Šta? Ima na Epic Cube, ako ćete 2-2. Ne, ja ćemo, brate, Milo, objasnili smo ti. A što? Ajde, sam da vemo šta će... On će glupi bilali! Ajde, Marko je izglasao. Nisam. Pa uj, glasaj. Pa ne mogu, sad isključujem kompjuter. Što ga gasiti? Samo ono... Pa on, zakuca mi onda Minecraft. Ado. Inače, ljudi, adajte me na Face. Evo vam ovdje. Ući ćemo ovdje. Adajte me, spina Face. A sam vozio čopera prej. Može bud, dajem svima vama suba, radite, dovidite na drugu radu. Napiš nešto u chat. Dark? Da. Hajde igram reći na Bad Lionu nešto. Da zagrijam. Hajde. Hajde pili pio, češ? Hajde pa. Hajde ja pa. Malo mi je nešto na jedan nas. Ja sam u areni. Čekamo još 4 minuta, ako ne bude za ta 4 minuta glasao neko, onda na strav pulu 1 i 2 da izvlači. Nije na strav pulu na ovom. Random tako rekao. Sparo ga. Ajde šalji parti. Ajde, čekaj. Ajme ti bo šalji, ja ne znam, nemam napome tvoj nikom. Kako se zoveš, Dark? Tools. Inače, ljudi, 5 lajkova, 4 gledalca, ne pojma na koju poru, ali okej. Dobila nas je na početku streamu 6. E, dođi na Bad Lionu i pravo samo, malo, na sredini i samo pravo. Čekaj, duel ću te. I na BUS. Evo, ti nisi na Reni BB. Jesam. Meni bih... Bez reki, bez lupak. Pa ti zove zrrrr. Nisam napijepio. Jači ljudi, glasajte, imate rok još 3 minuta za glasanje. Tako da... Marko, glasaj uveći čoveči. Ako ne bude neko glasao, ja mogu da zaberem iskreno i streama mi se više zula. Tako da, ne znam, vidjet ću. A i na Zuli sam prešao 8 gledalca bio dok sam je streamao. Kak je to vezivaš na streamu? Ajoj, ima brate, ljudi nešto vole više nego ovo. Na Minecraftu sam prešao 10 subova i 11, ali... Da je kad to nije uvek tako ostajalo, a na Zuli je konstantno 8. Konstantno streamao ovo jedan put, wow! Ajoj, sve vrijeme na streamu je bilo 8, nije padalo ispod 5. Ispod 5 gledalaca nije padalo, uvek je bilo od 5 do 8, ljudi. Matija, kako ja da glasam? Uđeš na link, dao sam, teraj u chatu Maru gore. Ne može, nisam na kompu prijavljen. Oj jebote. Pošalji mi link. Evo, poslao sam on na kanal, na ovaj live. Evo, glasao je neko za UHC. Vodi UHC. Pošalji mi... Pošalji mi... Evo, pošalji... Na telefonu. U grupu sam bila. 3-2 je za ovaj UHC, tako da vjerojatno ćemo to streamati, pošto vidim da više želite. UHC! Sad će trezi za UHC. Oho! Ahaha, ništa, ništa. UHC! Jebam majko to, nisam ušao na Face, no. Nemoj mi srati, jebam. Još minut, dajmo, će se nešto promijenit, da će se izjednačiti ili nešto. Neće. Sad čekaj da ja glasam. Aj. Evo ga, isteklo je vrijeme, ljudi. Stani! Isteklo je vrijeme. Šta stane?
Rekao sam 3 minuta. Čekaj, ja da vam... Čekaj sekundu da odglas... Ljudi, to je to streama Minecraft UHC večeras. To je bilo to od ovog streama. Like. Tako je, subscribe. Četiri boce. To je bilo to od ovog streama. Like, share, subscribe i pozdrav. Pozdrav.